max range. Ok, jde. Triple man! Resa, mu ovoj igrici, ma odmah! I pozdrav svima, dobrodošli u novi klip sa Double Aimom, ljudi, pre našo krenete da hejtujete. Double Aim je pičko, ti si pro gamer, ti igraš League of Legends, zašto igraš ovu igricu za decu? Iskreno, igrica je brutalna, meni se jako sviđa, jako dugo igram. Ko brati streamove redovno zna da, ja mislim, Brosar si igram jedno, koliko, 6 mjeseci. Ne, naravno, aktivno igram ga ono dok sam u queue ponekad najviše na WC šolji, ali realno igrica je brutalna, tako da hoću da odigramo malo da se družimo. Imam mnogo kuće, tako da ajde da uđemo odmah da vam pokažem Brostars. Ovo je moj nalog, ljudi, znači, no joke, double aim, nema laži, nema prevare. Igrao sam tu i tamo, znači nisam igrao puno, više sam se zajebao, vidite da mi je power one league, a da imam 540 trofeja, znači ono, krošalo, ono moj, pro gamer, ljudi. Imamo 13 brawlera, prima sam dobio sad, tako da kao da relativno imamo 12, tako da imamo 5 somića, ovaj, trofeja. Imao sam više nego ono, kada ste preko, pošto mi je, Dynamite mi je bio na 630, ako se ne varam, ali kad se završi sezona, onda padne. Još nisam sve pohvatao, iskreno igrao sam čisto onako, zavaljen. Tako da, eto, vidjet ćete malo pro gamer, da li se snalazi, inače nisam igrao na PC-u, ovaj, odigrao sam sad, 3 partije. Čisto da bude da kao imamo ruke, tako da ćemo ljudima malo se družimo, zezamo i ono, djese drugačije, ali me mnogo podsjeća na lore, ljudi, mnogo me podsjeća na lore. I iskreno popravično mi je kura igrica, koliko god da ljudi hejtuju. Mada, osjećam se kao da varam kad igram na PC-u iz prostog razloga što mnogo lakše možda se krećeš, mnogo lakše možda sidestepuješ. A? Je li ovaj ovdje? Nije? Aha. Čudno ljudi, ali dobro. Sljedeće nedelje, to je ono što je najbitnije, dovest ćemo nekoga koji je stručnjak za Brawl Stars. Znači nekog youtubera koji je onako baš stručan za Brawl Stars. Da otvara sve ove kutije koje imam, 300 kutija, vidjeli ste. I imam i Megabox. Da otvara sa mnom. I da mi pokaže, jel te, šta i kako funkcioniša. Mi ćemo da odigramo par partija. Da li bi mogli da probamo da stignemo do 5 somića. Treba li da idemo ka dole? E sad, imat ćemo jedan mali problem, a to je da ću ja koristiti stručne izraze iz League of Legendsa, u smislu kajtovanja, sidestepovanja i ostalo, tako da dok se ne naviknete na to, aj probajte da igrate rolo, ako niste igrali, malo sam izintovao. Koliko me zanimljivo da igram zapravo nešto drugo i da snimam. Ja ne znam da sam dugo snimio bilo šta što nije League of Legends. Iskreno, ti me nosi, brate, u ovoj igrici. Dakle, ovi iza nas. Okej, moram da padne, nice. Inače, kad igrate ovu mapu, odmah da vam stručan savjet, iako nisam i dalje stručan. Ali ti ćemo do kraja godine na 10k trofeja, vidjet ćete. Sad ću da uzmem da igram malo onako više dok sam in queue. Znate kako ćemo se climbom. Aj ono, ja sam, brate, uzmem i vrtim se oko 500 trofeja zašto igram sa, ono, power one likom. Ali da. Hajde vidimo, one takeom, a vidi ovo, power 10, oj, power 4, ajde, on je okej, power 7, power 6, power 9. Dobro, ajmo sljedeći, odmah. Da se popnemo, kažem, na 5k ćemo da ostavimo i onda ćemo da pozovemo, kažem, nekoga koji je dovoljno, obrazovan za Brawl Stars, da zapravo sa mnom otvara sve ove kutije. I ono, Dynamite mi se mnogo sviđa, ljudi. Nisam još sve brawlera naučio, ali ako vam se sviđa, podržite, brato, palite taj like. Malo drugače kažem, kome se ne sviđa, ovo će izlaziti samo jednom nedeljno, znači neću joj forsiram ništa, već ćemo samo se družimo jednom nedeljno i ovo će privući novi ljudi kao League of Legendsu, što je jako, jako dobro. Sad, kad igrate ovakve heroje, ja odmah idem na učenje, brate. Znači, samo logika. Morate sedite pozadi, probajte da preko pilara, ili ti ovih sranja koje su ovdje, gadžete. Znači, da možete da kajtujete okolo. Naučit ću vas sve izrazi za League of Legendsa, za ljude koji ne znaju, iza pilara. Ali kažem, mnogo je čitovanje, zato kad igrate na kompjuteru, zato što onako mnogo lakše se krećete. Bar mi se čini. Doduše, ja i dalje ne igram dovoljno dobro na kompjuteru. Znate kako igram na telefon? O ne, Reaper oni... Rešili su me. Pada i ovaj. Oni su blizu da uzmu 10 gemova. Uvijek je bitno da probate da vučete. Opa. Dao sam gomaš, jes. Ima i 10. Ovo je baš bilo loše.
Baš je bilo loše. Čekajte, ja nemam zvuk. Ja nemam zvuk. Da li nam treba zvuk u igrici? Pa, realno i ne. Ali sad ćemo da ga ubacimo. Pa. Sekund. Trenutak da ubacimo zvuk. Da ne bude da igramo bez zvuka. Bez zvuka. Bazuka. Evo ga zvuk. Sve, izgubili smo ovo, koliko imamo sad? 539. Skupili smo ono što je najbitnije ljudi i tih 300 kutija, ne znam da li je iko otvarao, pišite mi u komentarima, vi koji gledate Brawl Stars, da li je iko otvarao ovoliko kutija koliko ću ja da otvaram. To me mnogo zanima. Znači, ako nije, ono, pišite. Ajmo nimo. Ne znam koliko ćemo partije odigrati, odigrat ćemo što jedno 3-4 partije sigurno. Čisto onako, makice, ja se zagrijem, luđim, ovo je uvodni klip u to da ćemo snimati Brawl Stars jednom nedeljno. Aj da ga rešimo, dođi Leone. Opa, pada jedan. Vidi kako su se nasankali. Dynamite. 1 HP, pada, nice. Idemo ka nazad. Uzmemo ove. Koliko ove su, 3 gemove do sad. Daj to kod mene. Uvijek kad uzimate gemove, gledajte da stojite negde više blizu vašoj bazi. Ne treba on da uzima, trebam ja da uzimam. Kad jedan lik krene da uzima, pogotovo ako igra tipa Dynamite-a, da može da stoji skroz pozadi, opet će da uzme ovaj. Kako su ljudi glupi, a što najgore, to sam primetio, niko ne koristi mozak dok igra ovu igricu. Pazite, ni ja je ne koristim, ali ono, profesionalna deformacija, brate, pa uvek gledam. Gde su taktike, vratno na high-low. Doćemo i mi do high-low-a. Koji damage. Oni mi 5-6 imaju. Ovo je baš bilo obdje, znači ja baci. Okej. Stavimo na max range. Okej, ide. Triple man! Rešavam u ovoj igrici. Ma odmah, ali inače, kune vam se. Ovo je treći put igram na PC-u. Znači, skinuo sam Blue Stocks. Znači ono, brate moj, a ovako iskreno više podsjeća na League of Legends kada igram na kompu. Ko je sljedeći? Dođi. Jedna sekunda, reši lagano, čim smo upalili zvuk. Opa, tu je još jedan min. Ajmo do 550 trofeja ljudi, pa možemo da gasimo za danas. Kažem, ovo treba da bude uvodni klip, čim su da ljudi vide da pro gamer, kako je kurčanje, zapravo igra Brawl Stars. Ali ne samo zbog toga, nego ono, skupili smo 300 kutija ljudi. Znate koliko čekam da otvorim te kutije i da sve iskoristim, sve stavim pa... U stvari mogu bi Dynamite da ostavim ovako kao Power 1 i da jurimo da uzmemo tipa 700-800 trofeja na njemu kao Power 1. Oh, zato sam da sad usrao. Okej, ajmo da se hero, mogu usrao sam ja ovo gore, šta je bilo... Family friendly. Znači, nisam family friendly, ali ono... Ovo će možda gledati mlađi, tako da... Bi mogli manje da psujemo. O, okej. Dođi ti ovde. Šta mislite, pišite u komentarima koliko će mi vremena trebati da dođem do 10k trofeja. Znači, izbacit ću ovaj klip. Izbacit ću sljedeći, verovatno da neću igrati mnogo, nešto malo ću se popnem. I otvorit ću, ne znam koliko baš, sve kutije ću zapravo da otvorim. Sa posebnim gostom. I šta mislite onda posle toga, koliko će mi trebati da odemo deska? Koliko ovo? Bilo bu, tj. Ulti bio buslovan. Aj, pokupi. Aj kad ovo, beži, imamo deset! Ne, što stojiš tu? Retarde, beži još. Baci ulti! Ala ju! Oboje smo mrtvi, sve ću nam... Lik se DC ovo, ja ne mogu da verujem, ja se nerviram i u ovoj igrici, jel moguće ovo? Što najgore, ja sam ostao zato što je on ostao, umjesto da ja odem, brate. Da, ovo je gotovo. Da sam ga pogodio. Ne, brate, ala ju! Neću, brate, moram još jedno. Kakav, a još je lik Power 10, da je puku ulti tamo, sve bih ubio sam. Sve bih pobio. Daj, liče, ono... Koji kurac. Ajmo po poslednji.
Let's go. I da, nemojte mnogo da hejtujete komentarima, pošto znate, ja ne snimam Brawl Stars, ovo je prvi klip. Prvi uvodni. I vidio svi u zonu, da brime. Pičko, zašto to radiš? Dođite, save male. Okej, hoćeš da pokupiš? Ajde ti, poigrajte tim, hello! Sam igram. Koju god igricu da igram, igram sam, brate. Vidi ga, Igiti, ajde, Igi, YouTube, imaš YouTube kanal, ajde, brate. Udri, tako je, ajde povucite sad. Vratite u bazu to, lepo. Inače, smišljajte i pišite u komentarima kakav kontent bi želili da vidite. Tipa 10 partija odigram na... Na sv... Ovo je opet bilo boosta, mnogo je čuno da vidi pobjegom je ovaj. Okej, koliko oni imaju? Ja imam 4 kod sebe. Da, možda imamo kod džoku. Samo trebam sad im ovako, ništa oni nemaju što ide preko zida. Zato ima ovaj da me i sabija, brate. Ovaj će ja padne, samo trebam pokupiti da ovo i dodam. Ajde, ajde, zone out. Okej, pao i ovaj. Koliko nosim ovu partiju, brate? Treba imam još dve. Ajde, legenda. Ajde, Igi, youtuberu moj, pobrati me. Ne, brate, kako mi izrašavamo? A kurčim se previše, dobro, blizu naše baze. Ajde, Igi, beži u kurac. U sorry, moramo da uzmemo i ovo. Ajde. What the fuck? Okej. Trovan. Oni imaju 10 sad. A ne moramo da ih jurimo, za 15 sekundi... Okej, mi imamo 10. A de Igi? De Igi, brat? Aha, uletio sam, pretio sam samo jednom, okej. A de Igi? Igi da se bije, brate, sa 12 ovih. Beži nazad, Igi. Uzet će oni 10 tu isto. Ne, mislim da smo izgubili. Može i nismo. U čovku su. Ajde, ajde, ubi ga. Ubi ga. Snipe. Nice. Kupi, kupi, beži, beži, beži u kurac. Hulj, magi, imamo 23. Ok, ok, dabili smo, dabili smo. A mi treba se iskili na full HP, ja trebam samo da idršim ovdje lagano. Da, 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 izme. Ma dobi bre, završi sa vinom. Easy bre. A sve o svemu ljudi. Progamer. Gizro sam dobar, nismo stigli. Znači, fali nam jedan trofej, ali nema veze. Nema veze ljudi. Htio sam da se uvedem malo da vam pokažem i da vam kažem da ću da igram. Never. Later, hajde, later. Blizu smo 5k trofeja, sljedeće nedelje otvaramo sve ove kutije. Znači imat ćemo tamo nekih 300, imamo i mega box ovdje koji nas čeka da ga otvorimo. Koji je zabao. Tako da ljudi, hvala vam puno što ste gledali ovaj klip, ako ste uživali u njemu, obavezno ga lajkujte, subscribe-ite se, postanete gamera naše male familije, i naravno, mi se gledamo u sljedećem klipu, do tada, peace!